U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristos vaskrse, rođeni moji, vaistinu vaskrse rode, pravoslavni, srpski, hristoljubivi. Evo, u predvečerje, bolje rečeno, u praskozorje, vedro i rumeno, velikoga praznika radosti naše vere blagovesti, jednoga od najpredivnijih spevova, rekao bih, ili epova, duhovne poezije i reči, akatista blagovestima. Neka Bog pozlati i posveti ruku koja je opisala, koja nam je ostavila, jedan od najraspevanijih, najraskošnijih, najlepših, najemotivnijih, najdubljih, najduševnijih i mogo bi tako beskrajno govoriti akatista, a i sami ćete se uveriti kada budete slušali ove bogonadahnute reči, prave, duhovne, nebozemne poezije, akatista u kome se slavi i iznosi istorija ovoga praznika, smisao i sadržaj njegov. Preklinje vas i molim, budite zajedno sa nama, saberimo se saborno, bratski, sestrinski, u svojoj sabornoj crkvi i oslušajmo, pomolimo se svi zajedno Gospodu, da ovim teškim vremenima prepunim tuge, bola, žalosti, crnih i gorkih vesti koje razaraju, razdiru naše srce i naše duše, da ih zapalimo ognjem ljubavi koji upravo donose ove blagoslovene reči nadahnute ovim imendanom naše vere. Blagovest, to znači evanđelje. Blagovest i evanđelje. I Gospod, sve milostivi Bog ljubavi, započeo je istoriju koju je On odredio svojim rođenjem kao novu eru ili vreme posle Hrista rečima raduj se. Raduj se i to ko? Blagodatna. Devojčici, devojci Mariji u Nazaretu. Kakva divota, kakav ponos, kakav zanos u našoj veri. Kakva čast nama da budemo hrišćani i da verujemo i da imamo takvoga Boga. Ne kao diktatora, tiranina, nego kao sabrata, sadruga, oca, majku, prijatelja, koji se žrtvovao za nas i žrtvuje i dalje, bdije nad nama, neprekidno. Dakle, da ne dužim, a hoću na početku da vas pripozovem, prvo, da pogledate emisiju koju smo postavili u petak, 5. aprila, koja nosi naslov, posvećena, dakle, opet, ženama. Šta je to između Boga i muškarca što žena ne sme da zna? Ne bi smelo da bude nijedne žene na našem kanalu da ne pogleda ovu emisiju. I ovo otvaramo jedan ciklus emisija o položaju žene u crkvi koji mora biti popravljen. Definitivno i neizbežno. A emisiju koju pripremamo za ponedeljak, dakle to je 8. dakle, april na Svetog Arhangela Gavrila, koja nosi naslov Pitanje duhovnicima. Zašto ne pitate muževe i muškarce o odgovornosti za abortus? Zašto samo optužujete žene i majke? Jesu li to one same začele? A evo, sada ćemo čuti o najsvetije začeću u istoriji roda ljudskog, iz koga se, kada je devojčica osenio Duh Sveti, rodio iz prečistog sasuda presvete Bogorodice, Sin Boži, Bogo čovek. Dakle, pogledajmo i tu emisiju ponedeljak i ovu petak, otvaramo, dakle, veliku temu i govorimo o ženi u crkvi. Evo, nedavno izašla knjiga, gotovo je, knjige više nema.
No, hajde da se pomolimo Bogu kroz ovaj akatis. Sve vas prizivam da saberemo svoje misli, svoje srce, svoju dušu, celo svoje biće i da pratimo svaku reč, jer ovo je svaka reč Duhom Božim ispunjena i Duhom Božim i blagodaću Božjom orošena. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Izabranoj na prevečnom savetu Bogodjevi Mariji, da posluži velikoj tajni Bogova ploćenja, koja sija delstvenom čistotom, više od nebesne čistote, pobožne pesme prinosimo ti, Bogorodice, zbog sve radosne blagovesti tvoje od Arhanđela. Ti pak, obradovana i koja možeš podariti radost palim ljudima, izbavi nas od svih nevolja i grehovnih muka i uzvedi nas ka nebeskoj radosti, da ti sa Arhangelom Gavrilom kličemo: Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Arhangel Gavrilo, stojeći pred prestolom Božim, neprestano gleda božansku slavu. Kada pak dođe vreme izbavljenja ljudi, dobi zapovest od svoga Gospoda: Budi služitelj neobičnom čudu i skrivenoj tajni. Milosrđe mojim, podigni se na traženje za bludelog Adama koji propada, za koga se stara. Idi dakle u grad Nazaret, u kome živi devojčica Marija, da vidiš prelepu krasotu devstva. Idi ka tom duhovnom Božijem kivotu, ka drugom nebu koji je na zemlji. Idi ka toj obitelji moga ovaploćenja i objavi netruležni moj dolazak od nje. Pazi pak da ne smutiš i da ne uplašiš devojčicu, da bude radosna, a ne tužna blagovest tvoja. Zato joj pristupi krotko i prva tvoja reč neka joj donese radost i da joj usklikneš ovako: Raduj se, blagodatna, jer tobom zasija radost. Raduj se, obradovana, jer tobom iščeze prokletstvo. Raduj se, blagoslovena, jer tobom se obnavlja sva tvar. Raduj se, preproslavljena, jer tobom se spašava sav svet. Raduj se, Bogo izabrana djevo, pozivanje paloga Adama. Raduj se, preneporočna lavice, izbavljenje evinih suza. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Arhangel Gavrilo, videvši da se umilostivio čoveku ljubivi Gospod, videvši poglibli roda ljudskog, veoma se zadivi kako Bog, koga ne mogu smestiti nebesa, hoće da se smesti u devičansku utrobu. Kako je nespali oganj božanstva, kako Bog u koga heruvimi i serafimi i ne smeju gledati, hoće da se javi na zemlji u liku čoveka i da poživi među ljudima. Toj neiskazanoj tajni, čudeći se sa strahom, zavapi: Aliluja! Razum nerazumni, otkrivajući neobičnu tajnu, reče vladar anđel arhanđelu: Što se smućuješ, Gavrile, zbog novoga dela? Ako ne spali oganj kupinu koja je gorela u pustinji i nije sagorela, neće spaliti devičansku utropu oganj
moga božanstva, no šta više, orosit će je i osvetit će je blagodat moja. Gde hoće Bog, pobeđuju se zakoni prirode. Gavrilo pak, čuši ovo, ispuni se božanske radosti i ode u Nazaret, ispunjavajući zapoved gospodnju, razmišljajući u sebi, kako će ući kod devojčici i kako će objaviti čudesnu tajnu, a da ne smuti njene devičanske pomisli, i reče u sebi. Javiću joj prvu radost i celivajući zapevaću ove reči. Radoj se radosti celome svetu, jer tebi pak jedinoj priliči da se raduješ. Raduj se sladosti anđela, jer Gospod blagoizvole da se ovaploti od tebe. Raduj se ne uveli cvete čistote, jer ti si nebeski miomir javila celome svetu. Raduj se beli kao sneg krin devstvenosti, jer si ti rajsku devstvenost zasadila na zemlji. Raduj se, najdraža iznad svega riznice, tvoju dobrotu zažele car nebeski. Raduj se najsvetlije jutro celome svetu, jer tvojom svetlošću razgoni se grehovni mrak. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Božanskom silom ukrepljen sa nebeskih visina sleti veliki arhanđeo i dođe u grad Nazaret i pronađe svetu djevu koja u domu svome ne staraše se o životnim brigama, nego boravi u molitvi i čitanju knjiga. I ona pak, otvorivši knjigu proroka Isaije, čitaše njegove reči. Evo, devojka će začeti i rodit će sina i daće mu ime Emanuil, što znači s nama Bog. I zapalivši se serafinskom ljubavlju, ne samo prema Hristu, koji će ubrzo doći, nego i prema toj devojici koja će ga roditi, i razmišljaše, kada je neiskazana ova tajna, tada je veliko dostojanstvo te devojke i moljaše se da je vidi i, ako može, da joj ona bude posljednja sluškinja, da bi radosno pevali Bogu svi. Aliluja. Imajući veliki strah i pobožnost prema Bogodevojci koju Bog izabra da bude vladarka neba i zemlje, veliki arhanđeo dođe u njen dom i iznenada stade pred blagoslovenom sa velikom krotošću. Stade pred neporočnom nebeski vesnik da blagovesti radost celome svetu. Stade bestelesni pred čistom djevom, da bezčašće žensko pretvori u čast, da učini zaručenje između sazdatelja i sazdanja i svetlim glasom odmah kaza bezbračnoj. Raduj se, blagodatna, igraj sada i veseli se, jer je Gospod sa tobom. Raduj se, blagoslovena, čuj sada i prikloni uvo tvoje, je zažele car dobrote tvoje. Raduj se, obradovana, jer si blagoslovena među ženama. Raduj se, preproslavljena, jer je velika slava tvoja na nebesima. Raduj se, Bogo izabrana devojčice, jer tobom se spase rod ljudski od obmane. Raduj se, preuzvišena djevo, jer se zbog tebe razveseli sav najviši sabor anđelski. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom.
Imajući boru unutrašnjih sumnjalačkih pomisli, smuti se, presveta djeva čuši, takvu nebesku blagovest. Pomisliši pak u sebi kakav će biti taj celiv, reče arhanđelu. Eva, moja pramater, poslušavši savet zmin, liši se božanske hrane. Bila je isterana iz raja, stoga i ja plašim se tvoga neobičnoga celiva. Stidim se namere. Zbog toga skloni se sa vrata mojih i ne govori mi reči čije ispunjenje možeš pokazati. Da ne budem zavedena za to što smućuješ um moj i moju dušu. Ja pak u tišini duha moga pevaću gospodu mome. Aliluja. Arhanđeo Gavril, čuvši visinu smirenih reči presvete djeve, reče: Zašto se mene bojiš, preneporočna, koji se tebe ne bojim? Zašto mene poštuješ, vladarko, koji tebe časom poštuje? Ne divi se mome strašnome izgledu, jer ja sam arhanđeo. Zmija nekada obmanu Evu, ja pak zastupni pred Bogom, koji se tebe bojim, poslao sam da ti kažem božanski prevečni savet. Ne boj se, Marija, naša si blagodat u Boga zbog bezmerne devstvene čistote tvoje. Zbog toga ćeš začeti u utrobi i rodit ćeš sina i daćeš mu ime Isus. On će biti veliki i nazvaće se Sin Boga Višnjega. I daće mu Gospod Bog presto Davida, oca njegova, i zacarit će se u domu Jakovljevom do veka. I carstvu njegovom neće biti kraja. Blagovesteći pak u veliku tajnu pobožnosti, sa strahom ti vapijem ovako. Raduj se, nezalazna zvezdo, koja uzvodiš u svet veliko sunce Hrista. Raduj se uvek svetla zoro, koje javljaš ljudima tvorca celoga sveta. Raduj se svetlija više od jutra, koja svima koji sede u tami greha obasjavaš svetlost Božje blagodati. Raduj se draža više od zlata, koja pokazuješ svima onima koji ne znaju Boga riznice vere. Raduj se lestvice nebeska, kojom Bog siđe na zemlju sa neba. Raduj se moste, koji prevodiš na nebesa, kojim se svet ispuni čudesima. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Čuvši bogonadahnute reči arhanđela, presveta djeva se smuti više nego pre, jer joj one javljahu rođenje. Zato reče arhanđelu: Kaži mi najjasnije, kako ću začeti kada sam još djeva, istinska devojčica i neudata? Kako će to biti kada ne znam za muža? Kako dakle govoriš da ću roditi? Bojim se da umamljive reči govoriš mi. Ove reči kaza ne zbog neverja, nego ne znajući kako može roditi prevazišavši zakone prirode. Zato kaza anđelu: Kaže mi način rođenja koji neće povrediti moje devičanstvo. I tada ćeš naći moje srce pripravno prema Božijoj nameri, da bi sa radošću pevala mome gospodu. Aliluja. Arhanđeo, videvši veliku veru prečiste, reče: Reči koje mi govoriš jesu obične reči rođenja smrtnih ljudi. Zakonom pak prirode neće delati Isus
tvorac prirode, djevo. Ti tražiš od mene da vidiš način začeća tvoga, ali on je neiskazan. Duh sveti sići će na tebe i sila svevišnjega osenit će te. Zato ono što će se roditi od tebe bit će sveto i nazvaće se Sin Boži. Od njega ćeš utrobi primiti i on će svršiti u tebi nesaznajno začeće. O, presveta djevo, zbog toga te proslavljamo kličući ovako. Raduj se, Bogo izabrana i unapred određena nevesto presvetoga duha. Raduj se, najljubljenija i najželjenija kćeri Boga Oca. Raduj se, božanski svitku, u kome se prstom očevim zapisuju o tebi reč Božija. Raduj se, zlatna svetiljko, kojom oganj božanstva zasija celome svetu. Raduj se, dubino neiscrpna i nedogledna i anđelskim očima. Raduj se, visino neiskazana i nedostižna ljudskim očima i ljudskim pomislima. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Božanskom i nebesnom vesniku, tebi verujem da će tako da bude, reče presveta devojka, anđel. Vidim pak tebe obesjanom anđelskom svetlošću. Međutim, stidim se da brzo poverujem rečima tvojim, ne razabravši prvo sa svakom pouzdanošću. Čula sam za neku sveštenu djevu koja će roditi Emanuila, nekada preskazanu prorocima. Zbog toga hoću da razumem kako ljudska priroda može da podnese mešavinu sa božanstvom, da saznam silu tajne i sa verom zapevam mome Bogu. Aliluja. Zasijaj sada, prečista, tobom, celom svetu, veliku tajnu vaploćenja Božjega, reče Arhanđeo Bogorodici. Ti si ona sveta djeva o kojoj prorokuje Isaija. Ti si dver, vrata, božanstva, čistotom zapečaćena i čuvana devstvenošću koju predvide Jezekije. Gospod će proći tobom kao što prolazi sunčani zrak, staklo ili kristal, prosvećujući i osvećujući božanstvom slavom tebe, koja ćeš biti istinska majka Božija, koja rađa savršenoga Boga i savršenoga čoveka. I čista djeva, kao pre rođenja, tako i u rođenju, i posle rođenja tvoga, rodit ćeš sina koji čuva tvoje devstvo nepovređeno. Stoga, proslavljajući veliku tajnu tvoju, vapijemo ti ovako. Raduj se, kupino neopaljiva, koju ne spali oganj božanstva preskazana od Mojsija. Raduj se, dveri zatvorena, kojim Bog prođe, prorečena od Jezekelja. Raduj se, predivna skinio, koja ne stešnjavaš nesmestivoga Boga, preobrazovanog od Avrama. Raduj se, runo, orošeno od Gedeona, predjavljeno, na koga vladar kao kap prose tiho siđe. Raduj se, zemljo nezasejana, koja čisto procetavaš plodonosnu pšenicu, reč Božiju. Raduj se, njivo neorana, koja jasno proizrastaš Sina Božjega kao božanski klas. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom.
želeći da poveruje strašnoj tajni arhanđelovim rečima. Međutim, presveta djeva se smuti, razmišljajući o ovoj velikoj tajni i sva stideći se govoraše. Reci mi, Gavrile, najiskrenije, kako ja istinski truležna mogu roditi sa telom bez telesnoga, koji svakda čini čudesa božanskom silom? Kako pak djeva rodi bez muža? Stoga, kako može nesmestivi i svima nevidljivi da se useli utrobu devojačku koju sam sazna? Reci mi ovo, da sa verom pevam Bogu. Aliluja. Nove i neobične čudesne tvoje tajne, reče anđeo Bogorodici, i novu tvar pokaza tobom tvorac gospoda svega. Ti pak, jedina, primit ćeš cara ovaploćenoga utrobi, da bi se ti jedina nazvala majka sina Božijega, čista. Zato, ne divi se čudesima i nemoj da sumnjaš u reči, Bog gde hoće, pobeđuje se zakon prirode, jer sve je moguće, sve moguće. I kao što je od rebra Adamova sazdana Eva bez matere, starim bogosazdanjem, tako i sada iz svoje destvenosti ovaploćuje se bez oca gospod svih. Neka te uveri i žezal Aronov, koji je bez vode procvetao, i runo Gedeonovo, jer kao rosu primit ćeš začeće, istinska netruležna i istinska djevo. Takođe, i kupina koja je nesagorivo u ognju gorela, neka ti objavi da ćeš primiti oganj božanstva prisno djevo i posle rođenja ostaćeš čista i ostaćeš devstvena. Stoga primi moj celiv, da bi sva plemena zemaljska radosno pevala tebi ovako. Raduj se, žezle Aronov, koji si prosvetao netruležnost celome svetu. Raduj se, Feniksu Davidov, koji si prosvetao besmrtnost palim ljudima. Raduj se, Skinio nebeska, osenjena i proslavljena od heruvima. Raduj se, svetija od svih svetih, poštovana i uvek slavljena od serafima. Raduj se, čašo besmrtnoga cara, u kojoj se rastvara radost celome svetu od duha svetoga. Raduj se, posudo božanske manne, iz koje se vernima priprema neiskazana sladost. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Veličina neobičnog rođenja ne smućuje, reče presveta djeva anđelu, budući da sve blagi hoće prirodno da se useli u mene, a čist hram dušom i telom bude savršen njemu. Radosne reči tvoje primivši, ispuni se božanskim veseljem, neka se sada sa mnom ukine stara Evina osuda i neka se mnome opravda dug ljudi, da bi svi, radujući se ovoj svetloj blagovesti, blagodarno zapevali Bogu. Aliluja! Sva tvar sada raduje se zbog tebe blagodatna. Sabor anđela i ljudski rod, reče arhangel. Jer tebi se dade božanska radost i kao svako obećanje Božije tobom sada dobija kraj. Tobom se danas blagoslovi Avram zbog naraštaja svoga. Tobom se sada Eva oslobodi od staroga bola. Tobom se danas raduj Adam, jer danas se seme ženino javlja da satre
glavu, zmije. Tobom sva tvar sada počinje da se oslobađa od ropstva truleži i slobodu slave, dece Božije. Tobom se sada podari celom rodu ljudskom svaka radost i večno veselje, da bi ti svi u vekove ovako pevali i ovako te hvalili. Raduj se, obradovana devojko, praslikovana od svetih patrijarah. Raduj se, sveta bogonevesto, nekada prorečena od sviju proroka. Raduj se, zatvoreni vinograde, koji zažele da uđe car i vinogradar nebeski. Raduj se za pečaćeni izvore iz koga niko ne može da pije. Raduj se božanski vrtu u kome se od svih cvetova Svetoga Duha iznese rajski miomiris celome svetu. Raduj se novo sazađeni raju u kome se zasadi božansko drvo života u sve tebe za procvetanje. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Sva priroda anđelska zadivi se sada, bog tebe prečista, čuši divni tvoj razgovor sa arhanđelom Gavrilom, a najpre ovu molitvu tvoju: dušo očisti, telo sveti, učini me velikom crkvom Božijom i skinijom Bogo ukrašenom, da se ispunim presvetim duhom, načinim se hramom duhovnim i majkom čistoga života. Kada si po ovoj molitvi kazala iz smirenoga srca tvoga: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj, neka se useli Bog u mene, sve nebeski sile proslaviše Boga, videći da je tvoje srce spremno za primanje božanstva, i sa strahom i radošću zapavaše mu: Aliluja. Mnogorečiti božanski sveti arhanđeo Gavrilo je bio u strahu ćutavši, i prekinuo je tvoje reči kada si presveta djevo kazala smerne reči: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj. U početku stvaranja sveta stvaralačkim rečima neka bude, koji je izrekao tvorac, stvoreno je sve vidljivo i nevidljivo. A sada pak rečova koje je izrekla djeva nizvede tvorca tvorevine, ovaj svet. I tako se danas otkriva velika od veka tajna. Sin Boži postaje sin djevin, da bi učinio Adama Bogom. Savečna reč očeva, ne odvajajući se od nebesa, siđe na zemlju i posta telo i useli se među nas. Neiskazano snishodi i useljava se u djevinu utrobu. Neka se raduje dakle nebo i zemlja, i sa arhanđelom neka peva prečistoj djevi ovako: oprostite na suze radosnice. Raduj se, zemaljsko nebo, koje je uzašlo smirenim duhom do nebeskih sina. Raduj se, nebeski Sionu i stanu, koji je neiskazano smestio reč Božiju. Raduj se, blagoslovena, koja si primila netruležno začeće prevečnoga Boga. Raduj se, blagodatna, koja si dvoranu dejstva tvoga sačuvala u začeću svome. Raduj se, čista djevo, koja si preslavno pobedila zakone prirode u Bogo ovaploćenju. Raduj se, Bogo nevesto,
jesi prirodu anđela predivno razveselila u blagovestima tvojim. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Želeći spasiti svet, čovjeku ljubaz Gospod siđe kao dar, kiša, rosa, na runo u prečistu utrobu tvoju, o Bogomati. I odmah neiskazani na dolaskom Svetoga Duha učini se nesaznajno začeće i prevečna reč Božja posta telo i useli se u tebe, primivši je od prečiste krvi tvoje bez naslade telesne, ali ne bez naslade duhovne. Jer tada pak devičansko srce tvoje ispuni se božanskom željom i duh tvoj goraše plamenom serafimske ljubavi. Um pak sav, ako je bio unutar sebe, udubio se u Bogu. I tako, naslađujući se ovim neiskazanim bogoljubljem i umnim bogoviđenjem, ti si se poklonila ovaploćenome od tebe, Gospodu tvome, i radosno zapevala. Aleluja. Tvrđava si, Bogorodice Djevo, jer devstveno si od Duha Svetoga začela predvečnoga Boga i ostala devojka. I time si oslobodila Evo stare tuge. Danas radost, blagovesti, praznik devstvenosti i tajna velika, početak našega spasenja. Danas se veseli nebo i raduje se zemlja. Stoga, veliki Gavrilo, prvi od sve tvari, razumevši duhom veliku tajnu Bogu ovaploćenja, pokloni se sa velikim strahom ovaploćenome u djevinoj utrobi spasitelju sveta i prečistu djevu koje je ova plotila uspoštova priličnim poklonjenjem kao caricu neba i zemlje i sa velikom pobožnošću zapevajoj ovako. Raduj se, prehvalno vršenje velike tajne ovaploćenja Božjega. Raduj se, preslavno javljanje neiskazanoga tela Hristovoga. Raduj se, dvorano besemenoga postojanja neveste u kojoj se danas smesti tvorac celoga sveta. Raduj se, kovčeže božanskoga oploćenja kojim se sada darova velika radost celoj vaseljeni. Raduj se, djevo, koja si izatkala bogotkanu porfiru od prečistoga tela tvoga, reči Božjoj. Raduj se, devojčice, koja si netruležnu bagranicu ogrta čudesni dala na zajam iz devstvene krvi tvoje. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Sveumilne pesme prinela si prečista, kada si po odlasku arhanđela posetila pravednu Jelisavetu, mlađu rođaku tvoju, i veselim duhom objavila joj radost, blagovesti, govoreći. Veliča duša moja Gospoda i obradova se duh moj u Bogu, spasitelju mome. Jer pogleda na smirenje sluškinje svoje, i od sada će me proslavljati svi narodi. Ova poseta tvoja obradova pravednu Jelisavetu i zaigra od radosti dete Jovan u utrobi njenoj. Ispuni se duhom svetim Jelisaveta i reče: otkuda to meni ovo da dođe mati Gospoda Boga moga meni? Neka zaigra sada duh naš,
osetivši u dan blagovesti Tvoga radost posete Tvoje. Zbog toga sa Jelisavetom kličemo Ti ovako. Blagoslovena si među ženama i blagosloven je plod utrobe Tvoje, kome neprestano svi sada pevamo i kličemo. Aliluja. Velika i božanska svetlo zasije u duši Tvojoj prečista, kada po reči Arhanđela Sveti Duh siđe na Tebe i sila Višnjega osenite i kada si odmah začela u blagoslovenoj, devstvenoj utrobi Tvojoj Tvorca svetlosti, koga svetlost osvetljava u tami i tama ga ne obuze. On prosvjeti tebe kao sunce, svetlom božanstva svoga, svu proslavi i oboži, po čega svetli dobrota tvoja, blista i svetlost, čistote tvoje, kao što proreče o tebi Duh Sveti pesmama. Sva si dobra, bliska moja, i nema poroka tebi. Sva izabrana, sva preukrašena, javila si se, koju Bog zavole, sva čista ispunjena božanske slave. Prosvećeni tom božanskom svetlošću tvojom, neka i mi zapevamo tebi, kao majici svetlosti, ovako. Raduj se, svećnjaku božanske svetlosti, koja si ponela nezalatnu svetlost u utrobi tvojoj. Raduj se zraku umnoga sunca, koji si prosvetio ceo svet svetlošću lica Božjega. Raduj se nebeska svetiljko, koja na svećnjaku zemaljskom svetliš celoj vaseljeni. Raduj se živonosni istočniče i izvore, preizobilno orošeni blagodaću svetoga duha. Raduj se, svetlonosna djevo, jer tebe radi svima nama danas zasija svetlost bogopoznanja. Raduj se, izabrana bogonevesto, kojom sada neiskazana radost oblista ceo svet. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. Božanska blagodat i velika radost procveta danas celome svetu, o prečista. U svetlonosni dan blagovesti tvoje, jer tebe radi, toga dana presta stara tuga i postavi se početak spasenja ljudi. Sin Boži, sin Djeve, javi se i zemlja koja je zbog Eve bila prokleta, danas se opet blagoslovi tobom, djevo prečista. Heruvim odstupi od drveta života i dveri rajske vernima se opet otvaraju. Sav svet ispuni se radošću, otkako veliki Gavrilo sa visine tebi uzlasi, raduj se. Zbog toga danas pak dostojno neka se vesele nebesa, zemlja neka se raduje i svako biće i tvar neka peva zbog tebe Bogu ovako. Aliluja. Sve radosno proslavujući od Arhanđela blagovesti tvoje Bogorodice, svi hvalimo neobičnu i veliku tajnu čistog i devstvenog od Duha Svetoga začeća Tvoga. Poklanjamo se netruležnome začeće od Tebe, Sinu Tvome i Hristu Bogu našem, i sveg srca verujemo i spovedamo da si u božanskom začeću i posle rođenja Tvoga ostala prisno djeva, uvek devojka. Zbog toga Ti sa Arhanđelom Gavrilom prinosimo ove pesme. Raduj se, blagodatna, obučena u sunce, koje blagodaću i slavom svetli celoj
a seljeni. Raduj se, blagoslovena od istoka do zapada, preproslavljena i preuznešena celom pod nebesi. Raduj se, veliko divljenje anđela, koja si zadivila krasotom devstva svoga svetoga Gavrila. Raduj se, blago, veselje celome svetu, koja si razveselila pale ljude radošću blagovesti tvoje. Raduj se, smirena sluškinja gospodnja, koja si visinom smirenja tvoga nizvela Boga na zemlju. Raduj se, milosrdna majko Boga Višnjega, koja materinskom zaštitom tvojom mnoge grešnike privodiš Hristu. Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom. O, sveopevana, utješitelja nevesto, čista djevo, koja brak nisi poznala, zadivila si arhanđela krasotom devstva i danas si pozajmila telo Bogu slovu. Primivši sadašnji naš prinos zbog najradosnije tvoje blagovesti od Gavrila, sačuvaj u devstvenosti zaručene Hristu Bogu. Ukrepi sve u čistoti, izbavi od nevolje da bi, oslobodivši se tobom večnih muka, tobom raj pronašli i gde bi svi pevali tebi i Bogu. Aliluja. Rođeni moji, kakav spev, kakav ep, kakva epopeja duhovna. Na kraju da pročetamo i molitvu Presvetoj Bogorodici kao pečat, kao završetak ovoga molebna i ovoga akatista. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, o presveta Bogo izabrana djevo, svetoga duha utešitelja, sve besprekorna nevesto božanskoga oca nebeskoga kćeri najželjenija, pronađena u sred trnja sveta ovoga, kao presvetli krin, presjajnom dobrotom devstva, da bi bila bezbračna, čista majka, sinu Božije. Čime da ti uzvratimo ovaj presvetli dan blagovesti i praznik radosti, u koji si zadivila arhanđela Gavrila bezmernom krasotom devstva svoga i od njega si dobila neiskazanu radost. Svemoćna, prečista, vladarko, Bogorodice, primi ove časne i prilične darove koje tebi jedinoj prinosimo mi, nedostojne sluge tvoje, od svih naroda izabrana, koja si se javila više od sve tvari nebeske i zemaljske, budući da tebe radi Gospod sila bi sa nama i tobom poznali smo Sina Božjega i udostojimo se svetoga tela njegovog i prečeste krvi njegove. Bog toga si blažena iz naraštaja u naraštaj, bogoblažena, svetlija od heruvima i neuporedivo slavnija od serafima. I sada, svehvalna presveta Bogorodice, nemoj prestati da se moliš za nas, nedostojne sluge tvoje, da se izbavimo od svake nevolje i namere lukavoga, da se sačuvamo nepovređeni od svakog otrovnoga napada djavolskog. No, sve do kraja sačuvaj nas molitvama tvojim, da bi spaseni tvojim zastupništvom i pomoći uzneli slavu, hvalu, blagodarenje i poklonjenje za sve i sva u Trojici, jedinome Bogu i Tvorcu, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Amin. Amin.
kraj, rođeni moji. Neka tako bude. Molim vas. Slušajte, delite, širite, svedočite ovoj molitvenoj epopeji, nenadmašu. Usta mu se pozlatila, ruka mu se posvetila, ko je ispevao. Srce mu se u nebo uznelo, tvorcu u naručje. Da živi večno. Šta nam je podario i kakav dar ostavio da se kroz njega molimo majci sveta. Širite ovaj akatist. Radujmo se sa njim i uđimo sa njim u veliki praznik radosti i blagovesti. Bog vas blagoslovio molitvama presvete, prečiste, preblagoslovene majke naše Bogorodice, sada uvek, kroz svu večnost. Amin.